Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Današnja emisija je posebna po tome zato što uvek nekako govorimo o sunčanoj strani našeg grada, o ljudima koji je čine takvo. Današnja emisija će upravo to da vam donese. Negde svi ne znamo gde će nas put dovesti, ne znamo čime ćemo se baviti u životu. Kažu da to mnogo ranije nego što mi dođemo na svet nam je kao predskazano, isto tako to ne mora da znači. Međutim, kada je neko kreativan, kada veruje u sebe, i kada poseduje kvalitet, to ne može da ostane nezapamćeno, nezapaženo i da ne nastavljam dalje. Moja današnja gošća je Valjevka, ali put je naneo u svet, što bi se reklo u beli svet, gde je postala i te kako popularna i ono što ona radi je zapaženo sa svih strana, što ja volim da kažem i sa istoka i sa zapada. Današnja priča biće jako interesantna, a posebno zato što je gošća sjajna. U svakom slučaju, ostanite uz nas. Vraćamo se ponovo u program i našu pismenu rubriku Šta si rekao i danas ja mislim da ćemo moja koleginica i ja posebno da se smijemo kao kad su bile one brzalice u pitanju. Jer i ovdje će biti reči gdje ćemo malo da prevrćemo jezik, da lomimo jezik. Samo imat ćemo naravno prvo objašnjenje. Spunerizam je slučajna ili namerna zamena glasova ili slogova u dvema uzastopnim rečima ili frazama. Naziv je dobio po Williamu Archibaldu Spuneru, profesoru Oxfordskog univerziteta. Dakle, spunerizam. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo sad. Šta je to što je smešno? Fileći pile. Fileći pile, dobro. Onda šapom i kakom. Kakom? Kakom, dobro. Da. Boj goz. Soko okolovo i u tom čuču grmi zec. Ovo je super, ovo jeste, je super. Jeste. Ali najgore reći da ovo imamo svaki dan i da koristimo svaki dan, ja mislim da bi neke reči počela tako i da koristi. I da koristi, znaš kad kažu garnisera, jeste. Garsonjera, znaš koliko puta mi dođe tako nešto da lupim. Da lupiš, pa da. Tako da, ali ovo nije strašno, meni ovo čak simpatično. Ali ne mogu da se setim, imala još jedna fora. Za mači i kašalj. Kači i mašalj. Da, može sve. Ali u suštini ovo je čak i slatko, ova permutacija. Ali mi to permutujemo i u svakodnevnom govoru. Da. Sad ne mogu da se setim nekog konkretnog primjera, ali koliko puta tako nešto izvrnemo reči. E, da, ovi iz dnevne doze pravopisa bi mogli da ubace... Boška Natašić. E, tako smo se zezali u školi. A, Boška Natašić. Boška Natašić, da. Ja sam Jurica Majić. Majić. Je li tako dođe? E, ali kako su šatrovački, čudi me da oni nisu ubacili, ali to verovatno bi bila dobra ideja da se to koristi. Ima još jedan utrovački, da. Utrovački koji mi je trebalo da ukapiram kao da sam išla na seminar. To me drug uči u osnovnoj školi. A kako se taj utrovački priča? Pa u se dodaje, pa sad ne mogu da ti objašnjam reć. Ima posebno pravilo. To je kao navodno zatvorski. Hoćeš da kažeš govor u šiframa? Govor u šiframa možeš misli kad ga svi znaju. Da. Koliko tu ima šifri, toliko ja kad sam pisala dnevnik. I napišem, znaš, dnevnik pod šifrom, a šifre da ne zaboravim stavim u dnevnik iza. E, znaš i da sam to isto i ja radila. I onda mi nije čudo što su znali kad sam pobegla čas. Eto, vidiš. Tako da to je bilo to. Idemo sada, dolazi nam gost, a nakon toga naravno još dve rubrike. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Kao što sam prethodno najavila, zaista ćemo imati ekskluzivu. I kad govorimo o tome koliko Valjevaca zapravo ode u svet i na jedan pravi način predstavi svoj grad, ne pere se od toga, kao neki. I ono što je jako važno da sunčana strana Valjeva je upravo kod nas u studiju i gledamo da predstavimo upravo naše ljude koliko su traženi i popularni u svetu. Danas sa nama je Emilija Popović, fotograf, i to ne bilo kakav fotograf, ali o njenom putu ćemo popričati sa njom. I da ti kažem da mi je jako drago što si ovdje sa nama. I meni je jako drago što sam sa vama i hvala ti na divnim rečima. Nema na čemu. Ajde da krenemo, Emilija, od početka. Šta se s tobom desilo? Dakle, srednja škola, pa onda naravno kako to već ide fakultet. Tako je. Pa ja sam se malo duže tražila. U početku moja najveća ljubav, to osnovna srednja škola, su bili jezici. Ja sam nekako išla tim putem. I nakon Valjevske gimnazije sam upisala germanistiku. Međutim, nakon izvesnog vremena shvatila sam da
jeste to moja ljubav, ali ne dovoljno velika i da sam ja nekako malo više umetnička duša i kreativac. I onda sam se opredelila da nakon 4 godine germanistike upišem fotografiju i kameru. Čekaj, si ti završila to na kraju? Ne, ja sam to na 4. godini lijepo napustila i prešla na nešto drugo. Jesu se tvoji šlogirali? Jesu, naravno. Pa da, normalno, dobro. Ali jezik ostaje, tako da mislim... Najbitnije znanje. Tako, najbitnije je znanje, tako. Dobro, i nakon toga ti upisuješ fotografiju. Tako, ja upisujem fotografiju i kameru na BK u klasi profesora Milana Radovanovića i profesorki Ivane Tomanović, koja je naš prestižni fotograf, završila je fotografiju na FAMU u Pragu, to je jedna od najprestižnijih škola i stalno mi je zadovoljstvo da to pomenem jer sam neverovatno ponosna što sam od takvih ljudi učila. Mm-hmm. I nekako sam i na tom faksu shvatila da je to zaista moja ljubav i to je zaista nešto što ja ne gledam kao posao, nego stvarno se u tome pronalazim. I nakon toga postala si uspešna. Već tada i već su krenuli ti, neću reći poslići, ali prosto si se konektovala sa raznim ljudima. To je nekako, zato što kod nas je ta industrija, da tako kažem, mala. Mm-hmm. I to je nekako neki mali krug ljudi i mi se tu svi znamo i povezujemo i pomažemo. I to su neki, u startu i kada si student, već mali projekti preko kojih ti upoznaš razni krug ljudi koji tebe odvede eto, na te neka neočekivana mesta, potpuno neplanirano, tako reći. Ti ne živiš u Valjevu, ti sad živiš u Dubaju. Da, ja već 2 godine živim u Dubaju. Mm-hmm. Da. Kako to? Pa, vrlo onako grlom u jagode, moram da priznam. Mm-hmm. Mislim, postoji uvertira u tu priču. Ja sam posljednje 4 godine pre nego što ću otići radila za firmu u Beogradu koja se zove Galerija 12, koja je onako jedna nesvakidašnja firma koja se bavi tematikom veštačke inteligencije, robotike i uopšte sadržaja za muzeje koji imaju tu tematiku. I uglavnom rade za strane klijente i ja sam kroz njih upoznala Dubaj. Jer sam na tim projektima kroz tu firmu putovala tamo, radila tamo i uopšte se upoznala sa tim tržištem. A onda kada se desila 2020, mislim svima poznata, onda tako, pošto sam se povezala, imam dosta prijatelja tamo, ja, pošto je posao stao u Beogradu, ja sam otišla da eto kao malo radim tamo i da eto vidim šta se tamo dešava, pošto je ovdje bilo prilično sporo. I tako se desilo i da sam ostala. Kakav ti je život tamo? Jel vidiš sebe tamo u smislu, znaš, ono, to će mi biti baza ili prosto imaš neki određeni rok koji želiš tamo da provedeš, da se zaradi novac, da napraviš nešto još više od ovoga što si sada, pa da se vratiš u Beograd ili kako? Pa vrlo je, mislim, Dubaj je jedno vrlo specifično mesto, zato što to je onako jedan ogroman balon ljudi iz celog sveta. I nekako ljudi imaju asocijaciju na Bliski istok da je to nešto konzervativno, a Dubaj je onako baš sušta suprotnost od toga i ogromno, ogromno tržište i ogromna količina mogućnosti za raznorazne sfere, ne samo za umetnost i za fotografiju i za taj neki komercijalni posao. Tako da ja sebe zaista sada vidim tamo iz prostog razloga što mi je to onako neko savršeno polje sa kog je meni sve dostupno. A sad, posle toga gdje će put da me odvede, to... I ono što je dobro da naši ljudi, znaš kako kaže jedan moj drug, kao da odiš u Dubaj i da radiš nešto da si ovoliko talentovan, debil si ako nešto ne tako napraviš. Tako je. Bukvalno tim rečima. Jeste, zato što su jako, to je jedno jako mlado tržište. Oni su zemlja koja je stara 50 godina. Za nas je to nešto neshvatljivo. Oni imaju veliko poštovanje prema ljudima, pogotovo Evropljanima koji dođu sa znanjem. I oni to znanje i taj, da tako kažem, skill, to umeće, umeju vrlo lepo da nagrade. I to je unosno i za jednu i za drugu stranu. Tako je. I ogromno poštovanje uživate tamo bilo čim da se bavite. Zaista, nemam... Svaka veština se dobro plaća ako si dobar u prevodu. Da, tako je. Tako da, to jeste jedno mlado tržište koje naravno treba iskoristiti zato što je takvo, pogotovo u svetu kakav je danas. Tako da ja imam, mislim, kako bih rekla, sve ima pozitivne i negativne strane. Mislim, nije idealan život zbog temperature, zbog raznoraznih nekih drugih uslova, ali opet ništa nije idealno. Dakle. Nešto dobiješ, nešto izgubiš u svakoj situaciji. Vratimo se na fotografiju. Da li fotografi imaju drugačiji pogled na sve? Pa, zavisi kako koji. Ja mogu iz lične perspektive da budem subjektivna i da kažem da.
da ovaj, nekako, da li ti to postane profesionalna deformacija ili jednostavno dobiješ taj nekako osjećaj da skeniraš sve i da sve nekako osjećaš na drugačiji način. Ja sam prvenstveno portretni fotograf i najviše volim da fotografišem žene. To je moja večita inspiracija. I ja nekako sam uhvatila sebe da je to sad nesvesni moment gde ja posmatram nečiju mimiku i prosto nečiju gestikulaciju. Kakav je neko kao osoba, ne bih li to umela da prenesem kasnije kroz svoj fotoaparat. Tako da svakako da. To se kaže uhvatiti pravi moment. Uhvatiti trenutak. I kažu obično da su najlepše fotografije one kada se ne nadaš. Tako je. Pa to ovaj, sad kroz fakultet ja sam imala tu sreću da naučim dosta o tome koliko zapravo tu postoji ne samo tehničkog aspekta toga, nego i psihologije. Pogotovo u fotografisanju ljudi, gde, mislim, svako neminovno ima neku nelagodu i neki strah od objektiva. I sad, upravo veština fotografa je u tome ne samo da uhvati taj idealan trenutak, nego i da osobu dovoljno opusti da ona zaista pokaže sebe kroz taj trenutak. Tako da to je, tako reći, taj neki ono kvači, ta neka umetnost, bar u portretnoj fotografiji. Ti ćeš imati izložbu u Parizu vrlo uskoro. Da, u maju mesecu. Ovaj, pa to je onako baš ostvarenje sna i nešto potpuno neplanirano, tako reći. Ja ovaj, imam svoj komercijalni posao od kog živim i imam to nešto što ja radim za svoju dušu. Ja ovaj, uvek sam tako, to mi je sve pretenciozno kao moja umetnost. Ovo, ne volim da stavljam, kačim etikete, ali eto, to je nešto što ja radim zato što isključivo volim i ništa ne očekujem od toga. Ovaj, i tako se i zadesilo da sam ja sasvim slučajno, kao što i uvek delim sve na svojim socijalnim mrežama, podelila jednu od svojih fotografija koja je sticajem okolnosti postala viralna. I ovaj, ništa ja tu specifično drugačije nisam uradila nego što inače radim, ali to je bio sad jedan neki masovan broj pregleda na tome i ja sam kontaktirana od strane jedne nezavisne izložbe koju ja pratim još iz studentskih dana i kustos te izložbe me je pozvao da ja budem jedan od učesnika ovaj, na toj izložbi. Imagination se zove, u Parizu 27. 8. i 9. maja. To će biti negde, pa neću reći odskočna daska, u stvari kad čujem sve te fraze koje se koriste, iznerviram se, a i sama je upotrebljam. Ali negde će ti to biti zaista dobra recenzija. Sigurno da. Mislim, meni to izuzetno znači zato što je to pod broj jedan prodajna izložba. Ne kao iz finansijskog, nego prosto iz tog poštovanja fotografije kao medija, kao umetnosti. Zato što na našim prostorima i generalno u ovom delu sveta to je slabo zastupljeno. Ta neka zapadna Evropa daleko više ceni i poštuje tu kulturu, te savremene fotografije ili, kako bi se rekli, art fotografije, ovaj, koja je jedan svojevrsni medij ničeg dokumentarnog, nego isključivo nekog osjećanja i neke priče. Ovaj, tako da to je svakako onako meni ogromna, ogromna odskočna daska i ne znam ni sama šta će mi to doneti. Da. Dala si mi samim tim i šlagvor. Da li se od fotografije može živjeti? Znači, ne računam ono kao stok i to prodaje te vrste, pa ne znam, nego prosto da li fotografi mogu da žive od svog posla? Da im je samo to primarno? Ja to generalno pričam od, recimo, u posljednjih 20 godina, od trenutka od kako je ta digitalizacija krenula. Ono, kraj 90-ih, početak 2000-ih. Prosto se vidi jedna ogromna ekspanzija i u foto i u video svetu. I jako puno ljudi je pronašlo svoje mjesto. Lepota fotografije je u tome da postoje mnoge grane. Tako da, ako neko savlada taj tehnički aspekt, definitivno, iako ume naravno da u to, moj profesor je to fenomenalno govorio, fotografija nije samo fotografija. Tu ima i malo marketinga, i malo ovoga, i malo onoga ukoliko time želite da se bavite. Prosto da taj svoj proizvod i začinjen da bude. Tako je. To što vi nudite, da to zapravo umete da predstavite i da prodate. Tako da svakako da od fotografije može da se živi. Da li ti voliš da se fotografišeš? Da, ja volim da se fotografišem, a ja sam malo specifična po tom pitanju. Sad ne znam da će to zvuči pogrešno, ali ja najviše volim samu sebe da fotografišem. Isto, da.
Ali obično fotografi ne vole da ih neko fotografiš. Ja volim, generalno, zato što kroz to nekako pokušavam i drugim ljudima koji možda malo imaju strah od objektiva da predstavim da je to trenutak zabeležen u vremenu koji će ti jednog dana biti drago što imaš i nikad ne znaš u amanet da tako je, koji trenutak ćeš uhvatiti i šta će ti to sutra značiti. Čak i ova fotografija koju izlažem u Parizu je zapravo autoportret. Tako da, da, ja voliš. Volim. Koji ti se sviđa, kada je fotografija u pitanju, Amerikanci su uzimali primat od uvek, posebno kad je, recimo, onaj pop art krenuo, pa Madonna, tako pa njen fotograf, još sam i znala da li je Newman ili tako jeste, nešto. Jeste, tako je. Koji ti se doba sviđa kada su fotografije u pitanju? Verujem da si naš ono... Ja sam jako izgubljena u vremenu i stalno se šalim da sam ja rođena u pogrešno vreme, pošto ja tako i ja muziku isto. I film i taj neki zlatni Hollywood tako i tako je, ta tako neka je. Prošla vremena. Ja prosto... uživam u svemu tome nečemu, nekako imam osjećaj da i što se fotografije tiče, analogno je jedno, a digitalno je drugo. Tako je. Ok, sad za posao to je jedna stvar, ali za umetnost, sad malo odskačem od tvog pitanja, nema ali veze, prosto povezano je, analogna fotografija je tvoj proizvod od početka do kraja. To je trenutak uhvaćen svetlošću na filmu, na hemiji, na filmskoj emulziji koju ti razvijaš svojim rukama i na kraju imaš krajnji proizvod. I to je zaista umetničko delo. Tako da i svi ti fotografi iz tog doba i ta fotografija iz tog vremena ima, možda je neko ne razume danas zato što je danas prosto digitalno sve daleko oku primamljivije i sjajnije, ali kada se to posmatra na nivou kako je to neko nekada zabeležio i kako je to ostalo, meni lično... I koliko je vremena trebalo da, tako da se... Tako je. Meni lično to ima daleko veću vrednost. Znači, negde si 60-te, 50-te, 60-te... Tako, 50-te, 60-te. Mada volim i 20-te, volim i to vreme tako... znaš, ono, prohibiciju i tako, sve mi je to beskrajno zanimljivo. I moda, i muzika, i film, i fotografija. I sve. Ali sve je nekako bilo lepše, znaš? Da. Stvarno jeste. Kad se vrati, ja znam da sam imala disk, odnosno CD, Zlatno doba Hollywooda, tipa ne znam, od 30-ih pa do 50-ih. I tu su sve fotografije glumica, pa sam ja to gledala. I zaista su tu upravo zabeležene te neke fotografije sa setova i tome slično. Da, nekako, u stvari... Ja to i pričam i sa svojim ocem, pošto je i on fotograf. Kada imaš film koji ima 36 snimaka, ti se skoncentrišeš na svaki od tih 36. Tako je. A kada imaš karticu koju imaš 128 gigabajta, da. To ide. Pa sad, ako ne valja, obrisaću, dodaću. Potpuno je drugačiji pristup. Nekako imam osjećaj da mnogo više sebe uložiš u to kada si ograničen. Da, a zamisli kako to zvuči sad kad to kažemo. Era, jel tako, Instagrama, drugih društvenih platformi, napravila je haos od života svih nas, generalno, ko ne ume pametno da iskoristi. Često govorimo o tome, recimo, fotografije, koliko mogu žensku populaciju da unize, a to zapravo nije realno. Tako je. Korišćenje Photoshopa, zna se kada se koristi, šta. Šta ti misliš o svemu tome? Uf, pa ja sam jako, imam puno mišljenja o tome. Sad pokušat ću da budem... Možeš jedno i drugo, nema veze. Korektna skroz. Pošto ja sam generacija koja je odrastala tokom te ekspanzije, tog interneta, tih socijalnih mreža. Ja sam duboko, ja prvenstveno i privatno vezana za to. Što poslovno, što privatno, mislim, u svakom obliku. Subjektivna sam u tom smislu zato što sam ja fotograf po struci, pa je meni to posao, pa ja to posmatram na drugačiji način. U smislu, to je moj virtuelni album kroz koji ja šerujem ili delim nešto. Ali na sociološkom nivou ja imam osjećaj da nas to strašno unazađuje. Zato što nemamo, nažalost, svi dovoljno veliku svest da shvatimo prvo šta je internet, drugo šta je ta socijalna platforma kao mediji, zašto to služi, na koji način to utiče na različite ciljne grupe. Mislim, to je sad jako jedna kompleksna tema koja ima izuzetno pozitivne, ali i strašno negativne strane.
ja se nekako uvek trudim, iako, na primjer, moj komercijalni posao iziskuje, ako fotografišem neku beauty fotografiju, da to bude... Naravno, upravo sam zato to i rekla. Da to bude, zavisno od toga šta klijent traži, dešava se, naravno, pogotovo na onom tamo tržištu, da to bude izuzetno obrađena fotografija. I nekako i tu, i vi kao radnik nekako prodajete dušu đavolu, kao aha, ti veruješ u jedno i zastupaš jedno, ali prosto s druge strane moraš i da zadovoljiš svog klijenta, tako da je to konstantna borba. Mm-hmm. Ali nekako imam osjećaj... Kažu da fotograf Kim Kardashian ogromnu lovu uzima, pa i da se svaka fotografija da to mora da prođe ali silne neke ali stvari. Ali to svako ko se iole razume i ko pogleda taj feed i prođe, kroz to shvati, mislim, koliko to nema veze sa realnošću. Da. Ne mora to da bude sa strane ograda koja je provučena. Tako ono, je, tako je. Video. Pretpostavljam, ti sad, to tek vidiš. Ako ti ili ja to posmatramo, mi to vidimo. Ali ako to devojčica od 14-15 posmatra, ona to uzima kao reper. Tako ona je. To ne razume. Mm-hmm. I to je ono što mene lično najviše pogađa i najviše nervira. Pa da, njoj će i bubuljica da bude pakao života. Tako je, tako je. E, zato sa ljudima i treba i razgovarati i zato u ovoj temi, mislim, ovo je nepresušna tema. Ali da se vratimo na Pariz. Da. Jesi neka bila u Parizu? Jesam, bila sam 2009. godine. Da. Ja sam 2014. i zaljubila sam se tad u grad i ja verujem da će tebi to biti sjajno. E sad me zanima koliko ste vi fotografi, ne pričam umrežavanje na nivou Srbije, nego evo konkretno inostranstva, koliko ste povezani, koga voliš da ispratiš. I da li moraš da putuješ, upravo ti kažeš da voliš da slikaš ljude, žene. Mm-hmm. Ja pratila sam, ne mogu sad da se setim koga, upravo je to radio, isto što i ti. Ne znam, na Kubi žene, pa hvatanje mm-hmm. momenta. Da li tebe košta putovanje da bi ti napravila ono što ti hoćeš? Pa svakako da, ali nekako, na primjer, kada dovoljno vremena ne provedeš na nekom mestu, mm-hmm. nema veze da li ti je znano ili neznano. I kada se u njega iznova vratiš ili prvi put dođeš, ti uvek imaš, tebe preplave neka osjećanja. Tako je. I onda primetiš neke stvari koje inače ne bi. Tako da, koji god fotoaparat da imaš i na kom god mestu da se nalaziš, ljudi, energija i to nešto što te okružuje će biti presudno da ti uhvatiš taj neki trenutak. A sad, mislim, neminovno je da ukoliko voliš, a svi mi volimo da putujemo, da će to prosto da košta određeni novac, ali to što ti iz toga izvučeš, vredi, mm-hmm. ostaje ti za ceo život, tako da je svakako vredno toga. Koji su tvoji planovi za dalje? Dakle, ovo nam je sad nešto što je najbliže, a kada će se tako nešto desiti, ne znam, ili u Beogradu ili u Valjevu? Znaš, ono kao najteže je biti popusom selu i niko to nije bio. Ali nekako bi baš bilo lepo da u nekoj galeriji vidimo i tvoje fotografije. Pa, ja sam izlagala u studentskim danima u Beogradu i imala sam tu sreću da imam mentora Klavdija Slubana koji je poznati francuski fotograf, zapravo Slovenac poreklom. I sa njim smo dosta, nas grupa studenata, sa njim smo dosta izlagali u Francuskom kulturnom centru i to su neki lepi dani. A onda nekako sam otišla previše na tu komercijalnu stranu i prepustila se poslu. Ali zaista imam puno projekata i ideja koje onako čuče negde i čekaju. I ovaj Pariz mi je zaista sad bio vetar u leđa, tako da svakako planiram i nešto u svom rodnom gradu, jer sam ja onako baš lokal patriota. Sigurno da će u narednom periodu biti nekih lepih priča koje ćemo deliti. Ja se nadam da hoćemo. Hvala ti puno što si izdvojila pre svega vreme za nas. Hvala tebi. Pratit ćemo, nekako ćemo ispratiti šta se u Parizu dešava. Ti možeš i neki snimak da nam pošalješ, što bi bilo sjajno. Mi ćemo to da pustimo u etar i želimo ti puno sreće u daljem radu. Hvala. Dakle, dragi moji, čuli ste, ovakve ljude želimo u svom studiju, ovakve pre svega dame da nas predstavljaju svuda. Dakle, kad smo se već dotakli društvenih mreža i svega, kada razmišljite o tome koga treba da pratite, pratite nekoga ko će biti melem za dušu, a ne ono što je sada popularno. Svi znamo da se ono najgore smo pokupili sa zapada. Ono što se odbaci, mi to pokupimo. Dakle, pratite umetnike, dajte im podršku, posebno ovo važi za Valjevce, negdje da pokažemo da je ovaj grad zaista po svim kriterijima jedan od onih koji ima talentovane ljude. Thank you.
Evo, dragi moji, vraćamo se u rubriku Zona sumraka, odnosno Vesti iz nesvesti. Sve ono što mi biramo za vas, da vas zgadimo, da vam pokvarimo dan. Pokvarimo dan, ali kad mislite da više ne može, mi vam dokažemo da može. Da, sve gore od goreg, tako da eto. Trumpova dlaka sa kose odnešena na ostrog. Da se spase Srbija i uništi Amerika, svaka čast. Nakon zla i nevolja koja je učinjena gospodinu Donaldu Trumpu, srpska vračara vlaškog porekla proklela je čitavu Ameriku zbog zla koje su učinili Srbiji preko Trumpovih dlaka sa kose. Dlake su iskorištene da se Amerika raspadne na dva dela, a desetkovaće ih strašni zemljotresi, požari, poplave. Dlake su kasnije prebačene na ostrog kako bi se Donald spasio, a Srbija zaštitila. Znači, njega da spase, Srbiju da zaštite, Amerika da se raspadne. Što sve neće čuti ovi na ostrog. Slušaj, da ti kažem, pošasti novinarstva definitivno ne postoje. Da vam kažem, oni su, ovo je meni top, ja s tebi stalno govorim. Da je ovo meni prelepo. Znači, ovdje više istine ima nego u dnevnoj štampi. To je prosto tako. Poput one dnevne štampe od danas, što smo vidjeli za ovog poznatog estradnog umetnika. Da, poznatog. Da. Kako je rekao menadžer? Telegraf, ja mislim, je objavio to. Ne, rekao je da je prosto ne znaju kako da dokažu da gospodin nije konzumirao kokain. Verovatno je pomešao čašu. Da, rekao je, da. Da, sigurno je koristio tuđu čašu jer u svojoj nije bilo. Što bi babe rekle, nemoj da ti sipaju drogu u piće. A oni ne znaju koliko je droga skupa. Danas više neće ni da je sipaju u piće. Pa znaš šta, kako da ti kažem, mada popularno se zove kokain i droga za seljačine. Tako da, mislim, to je generalno tako. Šta da radimo? Šta da radimo, tako je. Uglavnom, mi krivi, tako kažu. Tako kažu da se mi ogradimo. Navodimo. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovih bizarnosti. Da. Mislim da nemamo više ništa. Nemamo. Idemo na horoskop, tako da vidimo šta je Nataša pisala. Evo nas, vraćamo se ponovo u naš program i naravno da vidimo šta je to što će zvezde vama danas da kažu, šta ćete da radite ili šta ste radili ili šta vam prethodi, šta vam se dešava, što vi nemate pojma, ali naravno tu smo mi da vam kažemo. Akcija iziskuje reakciju. Jeste. Tako da, ajmo do ovna. Ovan, prvi znak horoskopa, posao. Ne trebate ni sebi, a kamoli poslodavcu. Zatim zdravlje, ne dajte nikom ništa, bit će više za vas, zato što je poznato da ste stipse. I ljubav, bili ste nerazdvojni, a sada ste kao oči Ivana Bosiljčića. Prelepo. Vežu nas te daljine. Vaga. Posao, ništa to ne valja, morate sve ispočetka. Zdravlje, vezala vam se creva. I ljubav, ode sve u sunovr. Kratko, jasno, lagano, nema da vas ode stresiramo dva sata, znate šta vam je činiti. Da vidimo šta će da čini bik. Posao, vraćena vam je stimulacija, zatim je se vratilo se i vaše samopouzdanje. Onda zdravlje, stali ste na vagu i pozvali ste sve hitne brojeve, znači 92, 93, 94. Čak i 95 da vam kažu koliko je sati. Tako je. Da li možete još nešto prezalogajiti ako je uveče? Dobro. Dok ne stigne hitna. I ljubav, dok vi pričate o vestima sa portala, on je režirao tri porno filma u svojoj glavi. Pa vi nastavite, dragi moji, da prepričavate ono što čitate tamo po onim portalima. Posao je đavo. Idemo dalje. Škorpije, posao. Svi nervi i ljubav sprema vam panaju. Prelepo. Žito je uvek u modi. Jeste. I to sa šlagom. Da. Zanac, posao. Što više para trošite, to vam više pare i dolaze. Ja bih voljela da je to budućnost. Jeste. Dobro. Zatim zdravlje. Koliko je pacijenata prošlo kroz vaš život, zaslužujete ono DR ispred vašeg imena. I MR, boga mi. I MR. I ljubav želi vaš minut da pričate ceo život. Žao mi je, nemam kad. Nemam ti kad. Nemam ti kad. Pa dobro, možda neki drugi blizanac ima. Dobro, za nekog drugog blizanca možda da. Strelac kaže ovako, posao, dobar dan i doviđenje, sve što radite na poslu.
top. Kako oni što otvaraju i zatvaraju vrata? E pa jeste. Dugmence. Zdravlje, jetra je ljuta na vas. Sram vas bilo, šta ste joj uradili? Nemojte da srdite jetru, treba će vam uvek. I ljubav, previše volite sebe da bi voleli i nju. Rak, posao. Kupuje vam se jahta, a nemate ni za cipele. Tačno. Tako bih rado negde otplovila. Bi? Da. U boku. U boku, ne bi u boku. Negde po Grčkoj tamo, Mediteran. Zdravlje. Vi ste srećni, a drugi se pitaju koja vam je dijagnoza i koju terapiju pijete. I ljubav, počeo je ozbiljno da vam se udvara. A mi to kao nismo znali. Pa ne znam ja. Dobro, kažem. Strelac. Kaže, posao dobro... A ne, nije strelac, jarac, Bože, jarac. Oprostite. Više trošite nego što zaradite. Tužna priča života mog. Zdravlje, blaga prisutnost nervoze. I ljubav, ponašite se čudno kao da ste, ne daj Bože, zaljubljeni. Lav, posao, najjača ste karika na poslu i to je super. Zatim zdravlje, sutra idete kod doktora jer vam fale slobodni dani i to učinite što pre, znači jutro čim ustanete. I ljubav, ako devojka ima obrve i nakon umivanja, oženite je slobodno. Fino. Idemo Vodolija, posao, imate alergiju, kolege misle da se drogirate, zdravlje, jedite slaninu sa punjeru, podmažite želudac i ljubav, potrošili ste baterije na mikrofonu. Nema pevanja, ništa. Ništa. Ništa od pevanja. Ništa. Pa dobro. Šta je sljedeće? Devica, da. Devica. Posao, niste sposobni sebe da vodite, a kamoli tim u firmi. Zatim zdravlje. Ako nastavite da jedete avokado svaki dan, nećete kupiti stan nikada. I ljubav, ne verujte muškarcu koji... Laže. Šta sam ja ovo napisala? Ne verujte muškarcu koji pušta nokat na malom prstu. Joj, Bože, i čačka uši. Jeste. I ribe za kraj. Repetirate pištolj i krenite redom. Bam, bam, bam. Zdravlje, gubite pamćenje i ljubav jednostavno nije vam se dalo ili nije vam dala. Nešto od toga jeste. Pa čim nije dalo, onda se nije dalo. Nadam se da ste uživali današnje emisije. U svakom slučaju, uživajte u ostatku dana, a Nataša će naravno reći nešto više o našim sponzorima. Tako je, kao i uvek. U pitanju je nameštaj Sunčeva dolina, gdje možete pronaći izuzetne i sjajne komade nameštaja za vaš životni ili za vaš poslovni prostor, kako god. Na vama je samo da se udobno smestite i da uživate, naravno, u programu regionalne V5 televizije. A mi vas pozdravljamo i, naravno, ostanite uz nas.